omiljeni. Pa Tamara, uzmi sad pojedi taj kolač kad voliš. Ne, ne, Lave, kakav je tamo to kolač? Od želeo. Od želeo. Dobro, baš mi je drago. Kaži, tata, ti voliš taj... Ali ja ne mogu Laveću. Kakav je to Lave, sla? Ne volim baš taj kolač. Slavski kolač! Muka mi je od njega nešto, Lave. Ali ne kaži, hvala. Lave, kažem, nisi ga ni probao. Ali Laveću... Ali Laveću ne mogu stvarno. Jel možeš da me razumeš? Ali Lave... muka mi je nešto, kaži, Lave. Kaži, samo zini. Nije mi dobro bolio stomak. Kaži, tata, kako ti mene hraniš? Pojao sam ga. Pojao sam ga. A, njega si našao. U, ovaj slavski ja. Kolač. Pite mamo, možda i mama voli taj. I voliš. Pa volim, ali ja sam pojela već tri. A pojedi kad već voliš. Onda moraš da pojedeš redje, Tamara. Nisi. Redje da se pojede slavski kolač. Broj kolač. Ali ja ne mogu ovaj. Lave, ali kaži mu, ali to je slavski kolač. Čekaj, bro, čovjek. Ja, dobro, dobro, dobro. Mnogo mi se sviđa, Lave. Probao sam. Super je ukusan, Lave. Mmm, ajde sad ti malo probaj. Lave, sad ti malo probaj. Njam! Njam, njam! Kako je samo lepi sladak. Dosta mi je više, ne mogu, Lave. Ne mogu više. Dosta mi je. Yeah.